Nemojte tako, grad nam je sponsor. Evo sad ću, sekund. Da jebe, mater, ajde. Ne mogu stati, evo dobro, ajde. Šta je bilo kreps? Ja vam te stavio! Gdje? 1.14, drugi put. Može. Akcija! Pa to sam mu prvo i rekao. Gdje sam stao sad? A? Na moju na nošu. I da, naravno, Merak pivo vam daje po jednu pašu meraka. Ajde. Dobro, ne vezi, vidi se, dobro, ajde. Ja se ne vidim. Zvuk? Ne bre, nije još to bio. Da. Šta je bilo krebs? Palo mi je nešto na pamet. Prestop. Grad nikad nije spreman. Ovdje... Dobro je, odlično je bilo. Odlično je bilo, odlično je. I da, kad smo dotakli temu o gasovima, da, ja bi da vam savjetujem, evo, ako imate problema sa gasovima, espumisan rešava sve probleme sa gasovima ako ih imate. Zašto grad ne uradi nešto za grad, mislim, za građane? Jer uvek se čeka odluka iz prestonice, uvek se čeka da oni donesu odluku. To je glupo što sam sad rekao, jer... Nema veze, ajde. Stani. I naravno tu je naš, čekaj, stani. Evo, samo stanite. Hajde. I naravno tu je naš generalni sponsor, Merak pivo, koji vam daje po jednu pašu. Če vidim, ja se nadam. A čekaj, 46. put gde si spao? Gde to brio? Če ga zgaziš, će ovo će ovo. Pa i da ga zgazim, šta ima veze, ali prvi što će ga zgazim. Ajde da vedam čovjek, ovoliki grad, nego... 68. put, znači 69. put, 100% planiš. Mislim, rekao sam... U centar grada. Pa mislim, poštojem ja to... Što su mi ga napravili... Mislim, spomenik. Čekaj, stani. Ajme. Kad krenem ovako. Ajme, vrati samo, neću ja. Koji deo, samo ja da krenem. Da. Pa, mislim, poštujem ja to što... Ja bi kumakru. Što su ti ga napravili? Nemojte tako, grad nam je sponsor. Hvarao sam ja mnogo prekazao nove. Ali ovo, ne smijem to da pričam. Ovo mi gledaju Minervina i nejaki sin Crisp. Sarski, bravo. Če kažemo pozdravljaj. Ajme. Mislim... Škripneš? Prozor. Mislim, poštujem ja to. Što su mi ga napravili, mislim, spomenik. Nemoj mi ga, molim te, moj krupa. Čuvam. Nemoj kada je moj krupa. Ajmo. Stalo smo da se slikamo u Novonja.
Не подноси се онде, не стои се обшто, сликаю се одма бегаю. Нема ни фала. Па не. Чекай, чекай. Из режим јавлюю кад се једе не прича се. Evo ja ću da ovako ostavim za trenutak. Šta si mi još javili iz režije, Mikinga? Nisu ni česme napravili, a izgleda neće da ih ni naprave. Ali napravili su 17 česama. Ne. Spomno. Znači, ovdje gledaj. I o knjizi što su vam napisali. Ne, ali posle da se ne trošim sad. Znači ti pričam, posle čuješ o emisiju već. Pričamo dok idemo. Reći će mi pita posle šta smo pravili kao. No. Stop. Ćao, sine. Jesam srce. Jednu jabuku. Izvolite. Hvala. Vi ste mislili da sam vam donao samo jednu jabuku. A ne. Ja sam vam donao... Da. Ajde. A meni nije bilo smešno, ajde. Mislim, možeš. Da se treba smešno. Dobar dan, ja sam car Konstantin i jeste, ja sam putovao Niš ekspresom do ovde. Inače, trebalo je da stigne 1905. ali me Niš ekspres malo provozao u vremenu sa Niš ekspresom. Samo gubite vreme. Zašto? Stop. Druži me! Šta hoćeš? Daj mi da zovem brata! Daj mu nekaj ga zove bre, to ubijaj! Daj mu brata da zove! Ajde, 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 šta? Druži me, druži me, druži me, pomaga. Drži me sad, drži me, čekaj, drži me, ću ga držati. Izvin, ništa, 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 bre, tamo posle. Daj, bre, drži me, drži me. Moram da te ubijem, bre, na mesto, bre, šta je, bre, bio? Šta da me ubiješ? Šal ću. Šta da me ubiješ? Šal ću. Sad ću brata da zovem. Ajde, zovem. Sad ću, daj mi samo telefon da mi... Zovi. Sa tebi tvoj brata ću, bre, da ubijem, bre, njega. Ja ću tvoj brata. No, sad ću, bre. Šta hoćeš, bre? Nemoj da me ne biraš, bre. Nemoj da me ne biraš, bre. Šta je, bre? Sad ću da ti... Ne, ne, ne. Jel se meni smeš? Ajde da vidim da ću da ga zove, evo zovem ga. Zovi ga bre, ajde zovi ga. Hoćete da se tučete? A ne znate? Karate klub, touchdown, prima nove članove. Prvog, petka 13. Nemoj da kreneš da pričaš, ne čujemo te ništa dok se ne okreneš. Otvori frižider, kad se okreneš, pogledaš je, pa onda joj kažeš. Ne, ne, možemo da počnemo? Možemo, ajde. Ti mi samo pričaš, gućeš mi tu. Stop. Ajmo. To je to.